Tako da ako nekome treba belo večeras, to je to. Nemoj da se smeješ ti, dečko, kada sam rekao belo, nisam mislio na ono belo. Sve je u redu. Ima bre tih glupih pitanja, jebote. Ste provalili to? Tipa u školi, kada dođe profesor i kaže, danas ispitujem, da vidimo ko nije učio. Znaš kao, neko će da se javi i da kaže, ja nisam učio, ako biste mogli da mi date keca. Evo, pošteno, to se nikad nije desilo, jevo. Ja kad nisam učio, ja sam ćutao normalno. Odu ljudi kod lekara. Odeš kod lekara. Odvedeš dete, na primjer. Prvo šta te pita lekar? Šta je malom? Bolestan je. Dobro, a šta mu je? Uhvatio je sestru za dupe.